zajedno. Kod mene šarena torta. Odavno sam htjela da je probam. A kod mene crni sir. Izgleda da je pokvaren. Jel, uopšte ga ne želim jesti, ali tvoja torta izgleda još gore. Ne, moja torta izgleda predivno. A ukus je još bolji. Jao, fantastično. Želim brzo da je probam s čokoladom. Ne sumnjam da će to biti nerealno. Wow, kako lepo teče čokolada. Sad ću da probam. O, da. To je divno. Odletela sam negde na mekane oblake od marshmallova. Oduševljena sam. Presrećna sam. Ne želim da me taj ukus ostavlja. Ne mogu više da te čekam, Enid. Šta? O ne! Padam! Probudila sam se. Mogu nastaviti da jedem tortu? Ne mogu da gledam to. Eto, završila sam. Wednesday sati.